Da, gospodine Vučiniću, dugo si nismo čuli, a Boga mi ni videli. Evo, sad se vidimo i čujemo. Kažete vi nama, dobro, vi uvijek imate neku ekskluzivu, evo, događaje se nižu kao na traci, što bi rekao pesnik, prolaze vekovi. Kažete mi, imali smo sad još uvijek, završen ovaj sabor zbilja, spuce, ovaj, pa, ja smo dobro na ove vladike čuli. Ne znam kad će ovaj video da se ovaj, pojavi na internetu, ali najvjerovatnije kad se pojavi da će sabor da bude završen, jer su najavili da traje 7 dana, a sad mu je valjda 4. dan. I na kraju na saboru saberi oduzmi, najvažnije su kadrovske promjene koje on treba da napravi crkva, zato što je upražnjeno mesto za 4-5 episkopa, jer su ovaj, umrli u zadnjih godinu dana. Tako da je najvažnije da se izaberu mitropoliti Zagrebačko-Ljubljanski i mitropolit Crnogorsko-Primorski. I u Valjevu je, ja mislim, isto upražnjena eparhija, tako da ti kadrovski, kadrovska pitanja su u stvari glavna oko čega će se, nema šta drugo da bude značajno na ovom saboru. Međutim, evo, desilo se čudo nekako, što bi rekao, Bog tako ugađa da dve najveće eparhije koje imamo, u stvari metropolije, su upražnjene. Dve najznačajnije i tu se obično i najveći ovaj, episkopi stavljaju, tradicionalno Zagrebačka, Ljubljanska i Italijanska, gde je bio Porfirije, i opet ova Crnogorsko-Primorska, gde je Amfilohije. Znači, može se reći da se dva kadra stavljaju na najznačajnija mesta u crkvi posle Patrijarha. I koliko smo videli juče, tu je gužva već izbila, i to ozbiljna, oko toga ko će da bude mitropolit Crnogorsko-Primorski. A Blic je negdje napisao, i ova borba za veru, oni imaju kao neke unutrašnje informacije da će mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski da bude padobranac Ćulibrk. E sad, da li će to da bude, vidjet ćemo za dan, dva, ali ovaj, sad ako bi bila neka kladionica da se stave pare, a to se dešava na zapadu, ja se sećam kad je tamo biran papa, da si imao njih desetak, da staviš lovu, pa da predvidiš ko će da bude. Ako bi se ovde kladilo, ja mislim da su Joanikije i ovaj Ćulibrk veliki favoriti u svojim znači, metropolitama, ali uvek je iznenađenje, kao i u prognozi. Imali bi dva episkopa, Joanikija Fajzerovskog i Ćulibrk Padobranskog. Pa dobro, Ćulibrk je možda i ovaj, ne znam koji on vakcinu kupio, ovaj, primio, i on se hvalio za to, znači imaćemo jednu... Ovaj... Pa dobro, ali ja se izvinjam, ali naš dobri Joanikije, on je ipak reklamirao vakcinu, slikao se tamo, zahvaljivo, ljubio se sa njima. Isto tako, da je tako i Ćulibrk je zavrta ruka. I naravno, mi to pozdravljamo, svako ima pravo na to, tako da se odluči da li će da primi ili neće, to je sloboda izbora. Podržavamo, naravno, dobrog episkopa Joanikija Fajzerovskog, koji se odlučio za Pfizer, ipak je Pfizer najstabilnija firma od svih njih. Meni samo, ja slutim nešto na zlo i na loše, jer smatram da ovu našu Srpsku pravoslavnu crkvu je praktično administrativno uništio patrijarh Pavle. Dok je bio patrijarh German, to je bilo pod jednom čvrstom rukom i znalo se ovaj, šta se radi. Međutim, kad je došao slabašni Pavle, svako je tu vuko na svoju stranu i crkva je, na primjer, kad je patrijarh Pavle biran za patrijarha, 24 episkopa su bila tu da ga izaberu. 22. A sada je koliko? Ja mislim 40. 40. Preko 40. Da. I to je rezultat ovaj, vladavine Pavla. I u svoje vreme German je imao Kadilak i vilu na Dedinju, ali ovi ostali nisu. E sada ovi svi ostali, ko što znaš, imaju ili Audije, koji je najpopularniji auto kod naših vladika, ili poneko ima i Mercedes, koji nije u trendu. Ovaj, tako, sve je to rezultat, nažalost, toga što patrijarh Pavle, koliko god ja se slažem, je bio duhovnik i treba da bude svetac po svom tom duhovnom ponašanju, ali kao administrator, evo, doveo nas je do toga, ne samo da su se Audiji nakupovali, nego da su sve eparhije počele da bivaju sve samostalnije, tako da mi imamo sad neku konfederaciju ovde eparhija, ovaj, gde svaka može da radi šta hoće. I tu sada smo vrlo blizu ponora da se neko od njih odvoji.
pre svega ove najveće mitropolije Zagrebačko-Ljubljanska i Crnogorsko-Primorska, i sad pošto im stižu ova dva kadra, Pfizerovska, i pošto se tamo već dugo, dugo vremena radi da te eparhije se sve korak i korak više udaljavaju u svakom slučaju, ako po meni oni su već praktično i odvojene, samo što nam to nije javljeno. I to se vidi, mitropolit pokojni Đed, kako su ga zvali ovde u Srbiji, a kod mene u dijaspori su imao je nadimak pukovnik, i znači pukovnik Đed već godinama osamostaljuje onu eparhiju njegovu, ima svoju internet prezentaciju Svetigora koja se zove, na primjer tamo su svi ratovi crkveni po novom kalendaru, stari ne postoje, eto jedan primjer. Drugo, odavno je on je čak pokušavao da dobije titulu arhijepiskopa, pa je bio odbijen, a inače, evo, ko što vidimo, on je podigao ove litije kad je bila lova u pitanju. Tako je, da. A kada se Crna Gora, jeste, ali pazi, kad je Crna Gora se osamostalila i kad je priznala Kosovo, nije bilo protesta. A sad kad treba da se drpi lova od gore manastira. I procenat, što je najgore. I procenat reket. A Milo je tu video da ima love koje mu nije pod kontrolom. To je hteo da preuzme i onda ajde litije srpstvo. A zapravo najvjerojatnije da se znalo, oni su se dogovarali, jer da bi jedna država, da malo pojasnimo, bila država, da bi jedan narod bio narod, jel? Sad stvaramo neke nove narode, Hrvate, ne znam, Crnogorce, Makedonce i ostalo, da bi oni dobili status naroda, mora da imaju svoju crkvu. I sada gledamo bujanje te takozvane Hrvatske pravoslavne crkve i vidimo da se slabo ko odavde buni, i zanimljivo je, očekivano je bilo zapravo da će Padobranac najverovatnije da dođe na to mesto, jer je on sa njima u nekom dobrom odnosu. To je jedno, a normalno vidimo intervenciju Krivokapića, takozvanog lidera srpske opozicije, u stvari klasično nameštenje prošle godine, zamajavanje naroda, bilo nešto slično kao i ovde što se radi, o tome da su smenili Mila, da ovo, da ono, ali on je došao sa predlogom tako da se potpiše ugovor, ugovor između države i crkve. Ja bih samo tebi podsjetio da je Milo tamo izgubio na kraju za jednom poslu. Za jednim glasom, tako je. E sad pazi, Milo koji ima onolike pare, on što je na problem kupiti jedan glas. Što mu je problem 10 da kupi, nego on to nije uradio, tako jer je hteo, pazi, da verovatno da ovo mu je najbolji način malo da se pomeri, da osigurao ne prljao posao, jednostavno kao da, ovo što ali, se crkom bilo. Ako ovi nastave, ova njegova, ovi što su na vlasti, ako se nešto ne promeni bitno, opet će Milo da se zajaše na sledećim izborima, to meni tako izgleda. Ali sada, ja sam se iznenadio, pravo ti kažem, koliko god se hvalim da znam tu crkvenu situaciju, ovo je meni potpuno suludo da dolazi premijer Crne Gore, i to je iznenada sa još, valjda, mislim, trojicom nekih saradnika, upada u 9 uveče u Patrijaršiju i tamo daje ultimatum da će oni da potpišu taj ugovor koji su tražili iz crkve, ali pod uslovom da Joanikije bude vladika. To je ovako nečuvena stvar. To je nečuveno, ja se izvinjam što prekidam, to je prosto način da se osigura odvajanje crnogorske crkve od crnogorske mitropolije od srpske pravoslavne crkve i stvaranje crnogorske pravoslavne crkve. Pa dobro, ali mogli su da urade na neki elegantni način. Ostaje na tom mestu, to je skoro izvesno, jer je on Đedov učenik, tako da... Pa dobro, meni je samo pitanje što to nisu uradili na neki elegantniji način. Mogli su to da pošalju nekog, kako se ovde radi, kurira, pa da se dogovori tamo sa Porfirijom Joanikije za zakon, pa da naprave tu trampu. Ne znam zašto je bio potreban ovaj celokupan cirkus, njegovo dolaženje, vidim da je sad napravio neko pismo i tako dalje. Da li je to rezultat njegove neiskustva kao političara da tako napravi budalaštine, ili je to, što bi rekao pokojni drug Tito, sve je sraćenato, kako je on to rekao, možda je ovo sraćenato, da mi pomislimo da ima to neke spontanosti, a da je nema. A Joanikije će da nastavi ono što je Đed krenuo, i kažem, ta mitropolija tamo već se osamostalila, i Amfilohiju, ako što i sam znaš, niko i ranije ništa nije mogao, radio je šta je hteo i kako je hteo, i okupio je tih, ja mislim, 4 eparhije, tu je i Grigorija nesrećnog ranije, i on mu je bio u toj ekipi,
samo što i ovaj sada novi zasunsko-hercegovački je praktično pod kapom mitropolije. Tako da će to, da se, ako bi se odvajalo, to bi se jedan lep deo crkve odvojio, čak jedan deo koji je u Srbiji i jedan koji je eto, u Republici Srpskoj. I meni to izgleda da nas čeka. Mi smo imali do sada u crkvi dva raskola velika. Jedan je onaj bio kad je Dionisije u inostranstvu se odvojio u Slobodnu Srpsku pravoslavnu crkvu, ali to je, da kažem, prevaziđeno. A raskol koji nije prevaziđen je onaj makedonski, koji nas prati. E sada, da li će da se desi ono što se desilo u Makedoniji, isto i u Crnoj Gori i u Hrvatskoj, nažalost, moguće. E sad vidjet ćemo, eto, da sačekamo, ne moramo da budemo uvek tako pesimisti, može da se desi da Porfirije i napravi nešto, ali ne znam šta može da uradi. Ne vidim koliko on ima snage, bez obzira koliko ima podršku od rukovodstva ovde i od Vučića, ali s druge strane, ovi tamo u Crnoj Gori imaju podršku od nekog drugog, a ovi u Hrvatskoj od nekog trećeg, tako da može tu da bude zanimljivih događanja, nažalost zanimljivih, a u stvari tragičnih. Da, pa to će se desiti ukoliko se narod zaista istinski ne pobuni i ne kaže dajte, nemojte naše oči da nam to radite i da se ne pravimo slepi i gluvi kod očiju, znači jednostavno trebalo bi nekim gestom eto, da probaju, možda se probaju zaista istinske narodne neke litije, kao što je bilo između dva rata da se sačuva, kao što smo imali one famozne krvove litije, uvijek tada platio glavo, jednostavno narod koji se pobunio protiv ovoga konkordata, tako bi sada narod trebao da izađe da se pobuni protiv bilo kakve akcije gde se odvajaju delovi crkve. Pa znači, pazi, da li... koliko oni misle da se bune, oni su imali jedan patrijarh, Porfirije je mogao veoma po meni, da sam ja neki savjetnik, da se pokaže povodom ovog zakona o, kako se zove, izvini, rodnoj... ravnopravnosti koji je usvojen u skupštini. Ja ne bih tu njega napadao zato što je on zaista korektno. On je tu korektno, on je rekao podržavam potpuno odluke sabora, sabor je bio protiv toga i to je to. Mislim, on kao Patrijarh ne može da kaže. Ali dobro, ne može da kaže, ali zar nije to prilika, na primjer, crkvi da pokaže što bi se reklo mišiće i da on pozove sve vladike i sve sveštenike da se okupe ispod hrama i verni narod i da onako u velikom broju krenu ka skupštini i da pokažu da pravoslavna crkva, ali da pokaže tu snagu, ne želi da, jer ovo je strašan zakon, ovo je zakon koji je gori od, ja ne znam, od svih koje smo usvajali i koji nas vodi u pakao, totalno. I sada ja mislim da to nije dovoljno saopštenje kao mi, nama se to ne sviđa, vi uradite kako hoćete, nego je to isto trebalo da se uradi kao što je radio, znači, Varnava, da ovo pozove narod na protest. Jer ovo je, ne znam, i sa ovim ljudima koje sam ja razgovarao, koji su pametniji od mene, oni objašnjavaju da je ovaj zakon stvarno izrazito i antisrpski i antihrišćanski, ali eto, slabo je, ovo je neka reakcija. I sad, da, ja verujem da bi zaista naš dobri patrijarh Porfirije to i uradio, međutim ima jedan sitan problem. Prvo, koliko se šuškaju zli jezici po on bi imao veliki problem jer ima veliki broj, kako da kažemo, homoseksualaca u toj organizaciji. Znaš, teško je sada neko od tih vladika koji voli da čaki da izađe i da, verujem. I da sad on bude protiv toga, mislim, objektivno, znaš, ne ide. Naši vladike ipak nisu licemeri, razumeš? Tako da, ali interesantno je samo jedna digresija, ovo kad spomenuo Audije, znači, hoćeš da kažeš u stvari da je naš patrijarh gospodar prstenova. Pa da su dobro, marike, pošto vole one prstenove, je li tako? Papine, Audije, znači. One znake, ne, imaju one. Tako. Imaju još i papin prsten, pazi. To ne znam, da. Pa dobro, Irina i Bulović i Đed su imali papin prsten, su dobili kao nagradu za dobro... Čekaj, ali se najedi se ne ožima. Tebi papa da pokloni zlatan prsten, bi ga odbio? Svakako da ne ti razumeš, ali neće meni ga pokloni, ali pazi, u svoje vreme ti imaš na videu što je meni sramno, stvarno sramno, kada, ponižavajući, kad Amfilohije se hvali da je on poljubio ruku trojici
pata. Imao je to priliku, ali da vidiš ti kako se on onako rastopi kad o tome priča. Trojici, kaže, ja sam papa, poljubio ruku. To je super. Svako nešto voli. Čekaj, ne zašto suđete čovjeka što je volio ljubi ruku? Pa u redu, upravo si ti, znaš, ajde sad, ako je to tako, ali ne vjerujem, ne slažem se s tobom da je ovaj gej lobby koji postoji u crkvi toliko jak. Pa ne, nije, ono, ne vjerujem da je na ovu odluku uticao da se crkva ne poboni, nego je uticala država, naravno, jer ovdje i Porfirije mora da pita istog onog koji pita i predsjednik ribolovačkog društva iz Vrčina i isto kod mene u zgradi onaj koji je, kako se to kaže, domar ili šta, svi oni treba da pitaju tamo jednog te istog da li to mogu da urade. Tako i on mora da pita je li u redu da on pravi demonstracije, pa mu je neko rekao nemoj i tu je priča završena. Ali šteta je, imao je tu, mislim da mu je ovo bila dobra prilika da je smeo da napravi sebi veliki spomenik i da na velika vrata uđe, sede na presto. Ja ipak mislim da je, dobro, slažem se da je možda moglo da se uradi neka reakcija, ali aj sa druge strane da bi bude malo realni. Nisam ja ubeđen da u ovom trenutku poglava naše crkve ima toliko moć da pozove gomilu ljudi da izađu. Ne zaboravimo jednu stvar. Apsolutno ne postoji niko iz ove takozvane, iz takozvane patriotske opozicije i generalno gledam i kolega sa kanala puštaju, znači ne postoji apsolutno niko ko nije opljuno to Porfirije. I nisam ja ubeđen da on izađe i da se to pozove da bi gomila ljudi izašla. Zato što gomila ljudi ima taj neki stav da je on Vučićev patrijar, da je on izdajnik i tako dalje. I onda mislim da je možda bolje ne isprobati koliko je zaista moć i koliko bi zaista ljudi izašlo, jer zamisli da pozove patrijarh i da sad onda kreće velika antireklama koja bi sigurno bila kod svih tih plaćenika koji su protiv patrijarha i protiv Srpske crkve. Bila bi velika antireklama i plašim se da ne bi izašlo puno ljudi. Znaš, i onda bi to moglo da bude velika blamaž. Onako realno govoriti. Znaš, da pratit ćemo mi ta događanja. Jer ipak je vreme, to ljudi moraju, meni je stvarno žao, izvinite što sam pregrao, meni je stvarno žao, ali moramo biti realni. U ovom trenutku je napad na ovaj narod, ne pričamo o državi, znači samo pričamo o stradalnom narodu, i na pravoslavlje toliki da je jako teško odreagovati. Jako je teško, znači, nekako, kako kažem, nema druge nego držati veru, ali jednostavno jako, jako teško. Jako teško je bilo što raditi, ali toliko šarlatana se pojavljaju. Imamo toliko internet popova, imamo toliko, mislim, nekih internet vernika. Da je to strašno, mislim, ono što se radi, ovo je zaista blizu Sodome i Gomore. I ovo što su svi malo šalili, zaista, znači, i taj gej lobby su uvukao se u i u Patrijaršiju, i u vrh crkve, znači i među vladike, i među kler, tako da nisam sigurno. Ja bih samo dodao, verovatno, dobar broj gledalaca i znali, tu je još jedan veliki problem koji treba da se reši na ovom saboru, a to šta da se radi, kako postoji izraz sa pobunjenim američkim vladikama, Longin, Maksim i Irinej. Znači njih trojica koji drže tri velike eparhije, a što je opet najznačajnije, koje imaju mnogo imovine i mnogo para i koje su bogate, prete da će i oni da se ocepe od crkve i da se pripoje ovom vaseljenskom patrijarhu Vartolomeji. I znaš, stvar je cela u tome da ova trojica iz Amerike, koji su svi prefarbani sa 40 farba, oni svi mogu preko dobrih... Najjače zelena, jel? Svaka je to zelena na vrhu, ali oni vrlo lako preko svojih američkih veza, advokata, slobodnih zidara i ostalih mogu da srede da ta crkvena imovina u stvari više ne bude imovina Srpske pravoslavne crkve, nego da se prebaci na američko tlo, što odgovara i ovim Amerikancima, tako da. I jednom kad preuzmu imovinu, onda su preuzeli sve. Tako da je to veliko pitanje kako će Porfirije da reši taj problem sa, što bi rekao, sa, znači, tu je, dobro, i tu je neki raskol mogući. Ali mogu da odu, znači, odavno se priča o tome. Mislim, problem je što sada vatre koje su zapalili Pavle i Irine i treba da gasi Porfirije.
a u startu ima tu otežavajuću okolnost, znači svi ga ono rokaju sa svih strana, da je, ne znam, u startu je dobio to, da je Raskolnik, da je Kumenista, da je, ne znam, ovo i ono što on objektivno još uvijek ne znamo, ništa ni loše u tom pravcu uradio. Ne može on da bude ono što ljudi traže od njega, da on radikalan, da se tu i šutira do. To je prosto nemoguće, to nije politički moguće uraditi, nije naopako. Ti radikalni potezi postoje samo u hirurgiji, ali ne i u samom životu. Ovo što si ti mene pitao, da li bi ja prihvatio prsten da mi daju, to ti isto sada je, na primjer, Vučić je, čim je ovaj izabran, ovaj ga je primio u posetu. Pa sada u sred sabora je opet Vučić došao da razgovara sa patrijarhom. I onda jedno pitanje normalno, a da li je ovaj i imao mogućnost da ga otpije? Da mu kaže, nemoj da odpije. Naravno da mi nema, znači, uopšte. Ali je vrlo zanimljivo, ovo se nikad nije dešavalo, pazi, na saboru, da u sred sabora kod patrijarha ide na razgovor predsjednik Srbije, predsjednik Republike Srpske i premijer Crne Gore. Pazite, sva trojica su dolazili na sabor da ga vide, da s njim razgovaraju. To nije normalno. Pazi, nije normalno, jer, pazi, na ranijim ovim saborima, ja sam, na primjer, mi smo i dijaspori, nama su ti sabori mnogo značajniji nego ovdje ljudima, ovdje niko i nema pojma, ajde prođi sad ulicom pa pitaj nekog da zna da je uopšte da se sabor održava. Ali pošto smo mi u dijaspori bili jako vezani za crkvu, jer nismo imali državu, kako bi rekao, srpsku, onda smo mi pratili te sabore i saopštenja, ko će da bude izabran, šta je ko rekao, pa ono, imaš insajdera malo nekog vladiku, pa ti jave šta se dešavalo na saboru, koja je bila ovaj, ali ovaj, ja to dobro pratim, znači da se pohvalim, pratio sam te sabore, nikada se ovo nije dešavalo, pazi, nikada nije, ne znam, Sloba ili ne znam, ni Tadić ili niko od njih nije sada upadao na sabor. A pazi sad, trojica. I Vučić, i ovaj, Mile, i ovaj nesrećni Krivokapić. Znači, ipak ne bi oni ovaj to radili da nisu neka vremena takva ko što jeste. Biće tumbanja, što bi rekli Tarabić nekog. Vidi da ti gazim, ne, to rekao Deda Mile. Deda Mile, do. Vidi, Mile je možda došao da se pohvali da mu pomanjače igra NATO. E, verovatno, ne znam, ali imam. Pozdravljam ovom prilikom, zaista, gospodina koji nam je poslao pesmu, našeg divnog gledalca iz Republike Srpske. Pesma je snimljena, bit će objavljena recitacija već koliko narednih dana, znači, zahvaljujemo se i postičemo, šaljite i dalje. E, samo da se pohvalimo, mi smo prvi napravili taj tekst o manjači i uopšte prvi smo govorili o NATO. Mi smo napravili tekst, ovo je bilo, da, nego da, smo se prezezali. Prvi smo se zezali, ali, na primjer, sada su bile vesti, prvo, ovi ratnom bojevom, municijom, tamo, prekopaše manjaču, slike američkih vojnika i tako dalje. Onda je bilo, da je bio neki incident, ja mislim, u Bugarskoj, da su upali američki vojnici u neko selo, ovi se seljaci nisu nadali i tako dalje. Znači, da. I sada, znači, ono što smo mi jedno vreme, u stvari, mi smo tu i hrabro došli, i sad čak je ovaj Amerikanac koji je davo izveštaj povodom kopanja prekopavanja tamo manjače, on je čak izjavio da su ovo što smo mi rekli, da su ovo najveće vežbe NATO pakta, ja mislim od 2002. ili tako nešto. Ako im je vežba bio onaj milosrdni anđeo, znači posle toga ovo je najveća akcija koju su imali na ovim terenima. Vidjeli, ja moram da priznam da pratit će situaciju, mene zaista žestoko zanima, to još uvijek te vežbe traju. Tako da možda se ta žurba tih nesitnih naših takozvanih lidera kod patrijarha, možda ima neke veze sa time. Znaš, jednostavno vidi, NATO još uvijek dole, NATO se zeza, oni treniraju džutore sa ovim indijancima dole sa juga, tako da, znaš, zanimljivo što može se desiti. Na ovom jednom drugom kanalu, N1 ili Nove S televizije, koji su dve nedelje posle nas komentarisali ove NATO vežbe, i to je jedan lepo rekao, dobro, nema veze, ali opet je i on rekao lepo misao da su Amerikanci došli da pokažu, znači, da su oni gazde tu. I onda pričaš ti šta hoćeš i o Republici Srpskoj i o Bosni, ali mi ovde možemo da dođemo kad hoćemo i da pucamo koliko hoćemo i da gađamo šta hoćemo. I oni su to ovako dali do znanja, da neko ne pomisli da je drugačije. Ali meni je opet zanimljivo da je danas, Vučić, evo mi to imamo ovu emisiju kad je sastanak SNS-a,
on je u prvih pola sata kad se obraćao svima rekao da Srbija nikada neće da bude zemlja koja će da sluša strane tako zemlje je. I strane ambasadore. Tako je. Tako. Nego ćemo samo da slušamo sebe. A ovi će da nam jave, samo da nam jave. A naš unutrašnji glas se poklapa sa glasom nekog sveta. Ovi će da nam daju ceduljicu, znaš na kome piše ime vladike Crnogorskog, a mi ćemo da se odlučimo za to. To ti je igra cela. Dobro, u svakom slučaju zanimljivo. Ja bih samo još jednu sitnicu, a to je, imamo ono, kako da kažemo, ono, ja bih rekao razmaženo i bezobrazno histerično dete koje vrišti po cijeloj planeti. Ono, ne, onu devojčicu koju iskoristavaju zaista nesitnicu, Gretu Thunberg ili kako se zove. Zašto spomenjamo? Zaista, znate sami, bar oni koji su roditelji, da kad dete počne histerično treba ignorisati, da mu ne bi prešao naviku i tako dalje. Jednostavno, on će da prestane i ništa, kao da ništa nije bilo. Probaćeš koji put, vidjet će da ne postiže ništa i sve u redu. Normalno, pošto su tom nesitnom histeričnom detetu predali pažnju i ona sad pravi probleme, jel? I ona je sad pozvala da se ukine selo. Ne znam da li to... Zato što eto, to je te nesitne krave, one izbacuju toliko metana svojim gasovima, ne znam šta će da bude. Otrovaće planetu, pa ne znam, ono, ovce rade ovo, kokoške, ono. I zašto je to pričam? Zato što je zanimljivo da se to negde uklapa u taj takozvani novi svjetski poredak ili taj veliki reset koji se sprema. I zaista možemo da očekamo da će neka budala, kao što sad imamo banane koje moraju biti ne znam koliko santimetara dugačke, koliko krive, koliko tako. Imamo sada varijantu da jednostavno se sve više propagira da jaja koje su ono, domaće jaja nisu zdrava, a da su zdrava ova sa farme koje imaju pečat. Koji da, i veštačko meso, kao vidio da, se. Da, veštačko meso, da je ono, jer je ono, bože moj, bez nekih klica, bez čega, kao da smo do sada, ne znam, svi se živi potruli od mesa, evo. Ja se slažem s tobom da, to se, tu se bar, eto, negde da se složimo, i meni je u stvari žao te devojčice koja je izmanipulisana i nekako bi njena pojava i njene izjave mnogo deluju na neke naučno-fantastične filmove, znači da je neka ekipa napravila neku ličnost i stavlja je da priča da bi prala mozak narodu. Ja sam, ja nju mnogo nisam pratio, ali na primjer iznenadilo me par puta kad sam neke njene izjave pročitao, što je stvarno nemoguće da dete sada osmisli tako nešto, pazi, tako neke izjave. Deca mogu da budu inteligentna i pametna i tako dalje, ali da imaju neku mudrost, kako bi rekao, ili da imaju neku tako isplaniranost kod dece ne možeš da očekuješ. I ona, ovo sve što priča, to evidentno iz njene glave nije. A sada, i nažalost, to je tužna priča. Ne, jeste tužna priča, ali ja mislim da je da to tužna priča za njenu mamu i tatu, ali pa da treba živjeti sa nekim ko je histeričan. Ali meni je mnogo tužnija priča da jednostavno opet nam plaši se neko govori što nas čeka u tako, ne tako dalekoj budućnosti. A to je da će nam braniti, kao što sad je već zabranjeno, ne znam, Dansko ide, ono, negde, Švedska, Danska, ne zabranjeno držiš, recimo, kokoške. Zabranjeno držiš bilo šta od toga, što nije, kako da kažemo, na farm. I imamo slučajeve, baš skoro negde je bilo, da ljudi su, ono, probali da drže neke kokice, ono, imaju dvorište, znaš, da su platili opasnu kaznu, ono, kao da su... Tako da, to je nešto što nas čeka, plašim se. Ako sad se takmičimo, ko će goru vez da nađe, ja bi našao najgoru koju sam ja pronašao, to je da je u Kanadi odlučeno da deca koja prime vakcinu, a ispod 15 godina dobiju besplatan sladoled. Zamisli, to sam pročitao na jednom mestu. Znači... Uči bre da tako, da tako loše stoji da deca za sladoled će da urade, ne znam, bilo šta. Pa dobro, valjda, ono, znaš, Lizavica. Ili skup sladoled u Kanadi. Kod nas bar bilo 3000, znaš, pa ozbiljnije. E, nemoj da im daješ ideje, kako se zove, kad ovde krenu da je sladoled, Lizavica za bilo šta, za, od vakcina do glasova, ne znam, znaš, ono, što ti kažeš, bar držimo neki nivo, znaš, jedan glas je ovih 1000 dinara, tako da to možeš kupiš. Koliko? 15 sladove da je onih na zejtin, onda se računa na zejtin. Da, sad je bilo ovih dana, je tako bilo spremljeno koliko 2 litre ulja, 3 kilo šećira, da. I ne znam, moja majka je dobila vitamine, da ti se pohvalim. Ne znam, vi nemate penzionera ovde u kući, dobili smo vitamine, cink, C vitamin i magnezijum. Tako, ako primećuješ da se malo ovako bolje se osjećam, i to je zato što sam dobio od države vitamine i evo, koristim priliku da se zahvalim predsjedniku i svima zna ove vitaminima,
mnogo će da nam pomogne.